Današnja tema konferencije bila je šta je sa projektima, cilj je kako realizovati određene projekte, kako sam ja rekao u razgovoru sa gospođom Dobrovom, da narodu i na ovom i na području Bugarske bude bolje. U tom smislu, da li ste iskoračili i šta je to što je novo? Lepo ste razumeli, cilj postojanja Euroregiona Nišava je upravo da život ljudi na prostoru Euroregiona Nišava učini mnogo boljim, sadržajnijim. Današnja konferencija je jako važna zato što je prvi put predstavljao i konzularni predstavnik Republike Bugarske u Srbiji, što je opet dobar znak i signal i sa jedne i sa druge strane da i Bugarske i Srbije polako prepoznaju Euroregion Nišava, ali uopšte i ovakav model i strukture saradnje opština na lokalnom nivou kroz Euroregion kao način da i opštine i lokalne samouprave, ali i ljudi koji žive na ovom prostoru unaprede svoj život. Ova pet projekta koje smo mi definisali na prošlom sastanku u Babušnici su upravo okvir koji je ranije definisan nekim akcijnim planovima i strategijom Euroregiona Nišava, a vezani su pre svega za turizam, za kulturno-istorijsko nasleđe, zdravstvenu zaštitu, vanredne situacije, sport. Dakle, to su one oblasti koje su svim opštinama članicama interesantne i gde su one prepoznale svoje interese. To je najvažnije. Kada opštine prepoznaju svoje interese, to će prepoznati dakle, i ljudi koji žive tu i naravno da će mnogo odgovornije se ponašati prema ovim projektima. Projekti su u različitim fazama, zavisnosti od partnera koji učestvuju. Projekat za turizam dobro napreduje, takođe projekat za sport koji nosi radni naslov s Hajde da se zajedno... Šta projekat za turizam konkretno sadrži? Projekat za turizam ima za cilj da prikaže zajedničku turističku ponudu svih 10 opština sa srpske i sa bugarske strane. Kad neki turista sleti u Beoradu ili Sofiji, da zna... I to bi već bio značajno, da. Tako je. Krajnji cilj je otvaranje infopultova, odnosno centara u Sofiji i Beoradu, jer mislimo da nisu dovoljne informacije dostupne širim turističkim tržištima i značajnijim, bolje organizovanim turističkim tržištima koji mogu da pošalju mnogo veći broj turista. I ovo sa decom je dobro upravo u toku i jedan turnir. Tako, ovo je danas, čisto smo želeli da ovo našu konferenciju relaksiramo i da to praktično bude početak realizacije ovog projekta, odnosno pripreme samog projekta. Ideja je da Fudbalski savez Srbije i Fudbalski savez Bugarske se uključe u ove projekte prekogranične saradnje, ali i projekte koje UEFA finansira upravo sa ciljem da narodi koji žive sa različitih strana granica kroz fudbal ponovo, a pre svega deci, damo prilike da se druže i da kroz fudbalsku igru se zajedno igraju. Šta je sledeće? Sljedeće što nam predstoji to je godišnja konferencija Skupštine asocijacije evropskih pograničnih regiona u Poljskoj, u Žešovu. Samo da podsjetim dakle, da mi imamo dva člana Skupštine i člana izvršnog komiteta asocijacije evropskih pograničnih regiona. Potom nam predstoji 25. oktobra u Beoradu velika konferencija Euroregion i Zapadni Balkan, gde će Euroregion Nišava također uzeti aktivno učešće i u pripremi na samoj konferenciji. Zato što je Euroregion i prepoznat od ove naše asocijacije pograničnih regiona kao neko ko je lider prekogranične saradnje i ko treba da pokaže i ostalima praktično strukture i modele za izgradnju tih partnerskih odnosa. Mi nismo zadovoljni još uvek, kao što ste čuli na konferenciji, kojom dinamikom ovo ide, ali razumemo dakle, sve okolnosti koje su karakteristične za ovaj deo Evrope, česte političke smene, zamor od eurointegracija, nedovoljan broj stručnih, kvalitetnih ljudi koji mogu da se bave temom Euroregiona i uopšte prekograničnom saradnjom, ali mislim da smo na dobrom putu svi generalno. Bitno je da se napravi taj kontinuitet koji je jako važan da bi Euroregion mogao da izgledi tu svoju strukturu, jer nama je krajnji cilj 2020. godina kada zaista želimo da Euroregion Nišava postane operativan.